smo došli ovde da podržimo sajam šljive, bez obzira što je ova godina specifična i što koliko smo videli sa terena da će biti verovatno samo 5% roda ove godine, ali i mi podržavamo priču da šljivu moramo i dalje da volimo i da je slavimo i da joj damo šansu za sledeću godinu, zato što su ovde i klima i geografije upravo takve da je šljiva najbolje kvaliteta i to smo se uverili, naravno objasnili su nam znanci kakva je ovde mikroklima i da ima selena u zemljištu, ali smo vidjeli i to kao što je opšte mesto u Srbiji da ljudi nisu organizovani, podržavamo i zadrugu koja je upravo formirana i pokušat ćemo da napravimo jednu sponu između Beograda i ovog kraja i da ta kampanja da se ožive zadruge i ovde dobije neku svoju kariku, a to je da se dobiju ta sredstva koja se već nude iz Republičkog fonda za razvoj poljoprivrede. Naravno, upoznali smo mnogo ljudi, ovde je gostoljublje isto važna karika, išli smo na najveće vinograde koje smo vidjeli u ovom kraju, evo nas ovde na jednom lepom skupu gde se neguje tradicija i kultura i prenećemo najbolje utiske iz ovoga kraja, naravno i sve probleme, zato što su problemi da se rešavaju, a ljudi su tu da nalaze to rešenje i da idu dalje. Kada će ići emisija? Emisija ide 13. u 11 časova na drugom kanalu, ima i reprizu utorak na prvom kanalu 11 časova u nedelju, a na drugom kanalu utorak u 14 časova i sledeća subota u 7 ujutru na drugom kanalu i bit će na YouTube.